sam Jovana Milić, imam 25 godina, živim u Beogradu. Ovaj projekat se pojavio u vreme kada je krenula izbjeglička kriza. Prvo je počeo u Beogradu, a kasnije se pojavila ideja da radimo na granici, konkretno u Preševu. Ja mislim da mi najviše u ovom trenutku možemo da pomognemo razgovorom, da možemo da ih malo smirimo, da im pružimo neke informacije, da pokažemo razumevanje za njihove probleme, za neke njihove strahove, za ono pro što su prošli, pro što će tek proći. Ja pre svega mislim da je ovo ljudska dužnost. Mislim da u ovakvim kriznim situacijama koje se trenutno dešavaju u svetu, da se tu najviše zapravo vidi kakvi smo mi,